Ove godine, peti put po redu, Centar za edukaciju dece Kaleidoskop u saradnji sa umetničkim udruženjem Nova Pazova organizovao je tradicionalnu izložbu polaznika likovne radionice. 40 malih umetnika predstavilo se slikama na platnu u tehnici akrila, crtežima, kombinovanim tehnikama i rozetama u gipsu. Mislim da roditelji treba da podrže to što deca žele da se iskažu svoju umetnost. I ja sam bila isto tako mala kad sam krenula i mnogo sam srećna sad, zato što me uvek Marija rasuži kad krene njen govor. Koliko je ovde tvojih radova? Isto tri. Imam jedan na gipsu, kako smo urezali, i jedan kao sa pastelnim uljanim bojama. Ja inače volim portrete da slikam, zato sam se odlučio da slikam ovaj portret. Volim abstrakciju, portrete u abstrakciji i taj kolorit me veoma privukao da ga slikam. Volim da slikam, mislim, ono, sve mi je išlo kad sam bila mala i sviđa mi se. Šta najviše voliš da slikaš? Pa najviše volim da slikam med ili tako nešto, mislim, to mi je ono kao najslađe. Izložila sam ovo ovde u gipsu što smo radili i radila sam sa pastelnim bojama. Rad. Prvo, šta se sve naslikalo? Pa naslikala sam ovu sliku Bambi i dosta mi je dugo trebalo da je naslikam. Svaki rad nosi jedinstvenu priču i odražava dečiju maštu, raznolikost i neograničene mogućnosti koje umetnost pruža. Nama je ovo 9. sezona sada, otkako Centar za edukaciju dece Kaleidoskop postoji, tada sam počela i ja da radim zajedno sa njima. Sa decom je najlepše raditi. Stvarno jeste, zato što ta njihova draga, iskrena energija, pristup radu, način koji oni komuniciraju, druže se i sa mnom između sebe, je nekako stvarno poseban za mene. Svi zainteresovani koji nisu bili na otvaranju postavke pozvani su da u narednim danima dođu u galeriju Doma kulture u Novoj Pazovi i uživaju u čarobnom svetu dečijeg stvaralaštva.